naše vlasti u ovoj crkvi. I ja se nadam da će Srpska napredna stranka, pored toga što je u predizbornim obećanjima, a i nakon toga prilikom pregovora, dogovora i saopštenja, ovo što sam ja predložio, znači, pošto je sada ušlo u vas, da izbore do kraja. Ja se iskreno nadam da će to gospodin Maja da uradi. I ovo je za nas, verujem, za sve odbornike i opštine Grad Crkva, sem pojedinaca, znači veliko iznenađenje. Ja čestitam gospodinu da je ulazak u vlast, ali se nadam da će ostati dosledan i ja čoveka prvo držim za reč. Znači još jednom, ja mu čestitam na tome što će postati pretpostavljan predsednik Skupštine. Hvala. Ali skoristit će ovdje, ne bi se kasnije javljao. Odbornici su prilikom glasanja za ove predloge koje sam ja predložio, pokazali zbog čega su ovde. Znači, faktički nisu ovde radi interesa opštine Bela Crkva i građana Bela Crkva koji su ovde birali, nego su, nažalost, vaši lični interesi u pitanju. Pokazali ste na što ličite. Ima izuzetaka, svaka čast, ali većina vas, svaka čast. Zahvaljujem, gospodin Đurđević, izvolite.